Posebno nas čini zadovoljnim i srećnim što su mladi ti ljudi, maturanti i studenti, svi želeli da se upoznaju sa doktorom Vojislavom Šešljem, da porazgovaraju, da mu pruže ruku, da im potpiše knjigu, jer mladi ljudi su oni koji žele da sve, od kad je sveta i veka, mladi ljudi su oni koji žele da menjaju svet na bolje i zaista je ohrabrujuće što mladi sveti ljudi prepoznaju u profesoru doktoru Vojislavu Šešelju i u Srpskoj radikalnoj stranci tu snagu koja ovu našu Srbiju može i mora da promeni na bolje.